Dobrodošli u Vesti. Vi ste napravili istraživanje. Kako će izgledati ovaj izmenjeni model kreditiranja? Pa, novi model kreditiranja koji je spreman za 2011. je, da kažem, malo lošiji nego prošlogodišnji. Prosto država je neke svoje ustupke skratila, znači konkretno što se tiče subvencionisanja kamate do 30.10.2012. kao po modelu iz 2010. to će biti uskraćeno i malo je povećano učešće koje će klijent morati da da prilikom uzimanja tog subvencionisanog kredita. Šta to znači, na primjer, za građane koji dobiju kredit u toku sledeće nedelje? Pa, konkretno, građani koji su, recimo, prošle godine uzeli kredit u odnosu na ove koji će ove, da kažem, eventualno dobiti taj kredit, znači da će plaćati skuplje učešće. Znači, sa 5% koliko je bilo potrebno prošle godine, ove godine je potrebno 10% da se izdvoji učešće. Znači, 20% je prošle godine dodavala država, znači to je onaj subvencionisani deo, dok će ove godine to biti srazmerno 15%. Sa druge strane, država je prošle godine davala i subvencionisanu kamatu do 30.10.2012. godine. Konkretno, u ovom slučaju to će biti, bez tog subvencionisanja, rata će biti nekih, za prosječan kredit, ajde, mi smo napravili analizu za kredit od 70.000 evra, će ta rata biti 240 evra skuplja. Praktično, 320 evra bi bila standardna rata. Po prošlogodišnjem modelu građani su plaćali svega 80 evra tu ratu. Ali po ovogodišnjem modelu ta rata će iznositi standardnih 320 evra, koliko će biti u ostatku otplate kredita. Promet nekretnina stagnira, padaju cene, manje stanova se gradi, a država smanjuje subvencije. Zbog čega je tako? Da, pa evo, država iz prethodnog perioda je uočila da su to dobri potezi, to subvencionisanje, upravo zbog posticanja neke kreditne i aktivnosti i sa druge strane posustalo građevinskog sektora svakako. Suština je da fali para u budžetu. Znači, banka, odnosno država, ima problem sa nalaženjem sredstava za te subvencije, dok sa druge strane, odustajanje od tog programa bi bilo upropaštavanje već posustale građevinske industrije. Ovo je, da kažem, na neki način kompromis. Morali su da odustanu od tako drastičnog subvencionisanja, sa jedne strane i sa druge strane između toga da odustanu od celog programa subvencionisanja. Svakako, i pored svega toga, ovi krediti su i dalje najpovoljniji na tržištu. Znači, ne postoji ni jedan drugi komercijalni kredit koji bi bio povoljniji, čak i po ovim, da kažem, nazovi lošijim uslovima nego prošlogodišnjim. Ovaj kredit je povoljniji nego komercijalni i svakako najpovoljniji u regionu, može se reći. Dakle, poruka države ovim novim merama građanima je? Je da, eto, ako imaju uslove, znači, država je upravo zarad sprovođenja tog subvencionisanog programa napravila i uslove koji ko sve može da dobije te kredite. Znači, ne mogu da dobiju, mogu da dobiju opet za nov stan, za novogradnju i sve što je bilo prethodno važeće. I poruka države je da svakako, mislim, ono, ko ima šansu da dobije takav kredit, da svakako ide u to. Još jednom da razjasnimo za građane, do kog datuma, ko je podneo prijavu za kredit, će dobiti subvencionisani kredit po starom sistemu, a ko po izmenjenim? Da, pa u suštini podnošenje zahteva je irelevantan datum. Znači, ono što se uzima u obzir je donošenje odluke. Da li ste dobili subvencionisani kredit ili niste. Što znači, to je bila polemika prethodnih dana, ali sutra mislim da će se razrešiti sve na vladi, da ko je podneo, odnosno dobio taj subvencionisani kredit u toku prošle godine, će biti redovno isplaćen. Bilo je pitanje da li će uopšte biti isplaćeni ti od prošlogodišnje. Dok svako ko je ove godine podnosio zahtev i dobio taj subvencionisani kredit po novim zahtevima će biti po novim kriterijumima procesiran. U prethodnom prilogu smo čuli negodovanje udruženja banaka zbog mogućeg uvođenja ekstra poreza na banke i u Hrvatskoj se govori o tome. Da li je to moguće u Srbiji? Pa, evo, mislim, to je, da kažem, neka priča iz regiona. Prosto sve države u regionu se susreću sa problemima budžetskog deficita i prosto traže se načini gde bi se taj nedostatak para rešio. Nije nemoguće, prosto, evo, samo je pitanje odnosa, da kažem, snaga sa jedne strane, političke volje sa druge strane i uopšte
tržišta sa treće strane. Znači, sve će to da se razreši u nekom, pa sad, da li dogovoru ili odluci, vidjet ćemo. Nije nemoguće da se i to desi. A banke se stalno žale da su im profitne stope niske, da li je to tačno? Da. Pa ne bih se složio sa tim, prosto evo, tržište pokazuje drugačije. Kod nas postoji 33 banke koje funkcionišu, znači postoje i one male i velike, tako da isti su sluji za sve. Narodna banka Srbije, i ako donese, odnosno ako država propiše taj porez na banke, svakako će se odnositi na sve banke i negativna stvar je što će se to preslikati, da kažem, na njihove usluge i možda eventualno na građane, na usluge koje će možda poskupiti, ali opet tržište će to regulisati. Guverner je rekao da Centralna banka insistira da valutni rizik prilikom uzimanja kredita ne snose samo građani i privreda. Koliko to moguće realizovati? Pa evo, vidjeli smo da je, da kažem, krenuo jedan set mera koji ima za cilj, da kažem, tu dinarizaciju koju je Narodna banka Srbije promovisala i posljednjih par dana i vidimo da dinar jača iz dana u dan. Sad imamo tu i neke stvari koje se dešavaju, prosto ta otkup akcija NIS-a, znači ta neki terminski priliv deviza. Sa druge strane, opet te aktivnosti i Narodne banke Srbije i države da to ublaže, odnosno taj udare na kurs ublaže, govore u tom da su rešeni. Tako da verujem da će sprovesti to do kraja. Hvala puno što ste bili gost Vesti. Hvala i vam.